A jedan od razloga zašto jedva čekamo zimu je i ledena šuma. Najdraža zimska manifestacija mnogim Novosađanima svake godine okupi preko 100.000 posetilaca iz zemlje i inostranstva. Dunavski park će i ove zime biti centar druženja na ledu. Da, Dunavski park. A kako protiču pripreme i kakav program očekuje posetilaca, proverava naša dežurna ekipa i naravno Katarina Mišić. Katarina, evo ona se nalazi već u Dunavskom parku i vidimo da su radovi počeli. Reci nam prvo, kada počinje sezona? To sigurno zanima najviše naše gledalce. Tako je. Radovi su počeli. 16. decembra počinje sezona, a podjednako kao i mališani, radujemo se i mi stariji. Dakle, kao i svake godine, bogat program je planiran. Biće tu klizanja, naravno, dobre muzike, ukusne hrane, zimski bazar, programi za mališane, ali da ne otkrijem ja baš sve, detaljnije razgovaram sa Milicom Marković. Milica, dobro jutro. Dakle, kako protiču radovi? Bliži nam se taj 16. decembar, pa da li će sve biti spremno? Dobro jutro vama i svim vašim gledaocima. Kao što vidite, radovi su u toku. Ulazimo u neku treću fazu radova i očekujemo da će sve biti spremno za 16. decembar kada je planirano svečano otvaranje. Dakle, možemo reći da će ove godine biti nešto manji obim ledene šume. Da li to dugujemo štednji struje? Upravo tako. Obim samog klizališta će biti na 700 kvadratnih metara, nasuprot onome kada smo imali 1300 kvadrata i kružnu stazu oko jezera u Dunavskom parku, a sve to jeste zapravo shodno situaciji u zemlji i svetu, a sve sa štednjom struje. Da, ali važno je da kažemo da i pored tog smanjenog obima sadržaj neće ispaštati. Dakle, ja sam spomenula u najavi neke, pa evo možeš ti detaljnije da nam kažeš šta nas sve to zanimljivo očekuje ovde u ledenoj šumi od 16. decembra. Tako je, ledena šuma neće manjkati što se tiče kulturno-zabavnog programa. Bogat program smo obezbedili, planirali, sve vezano za mališane, dečije predstave, pozorišne trupe, bendovi, ukusni zalogaj u našem snežnom gradu koji je neizostavni deo ledene šume, gde zanatlije prosto prodaju svoje ukusne delikatese kao i suvenirčiće i svašta nešto interesantno. Što se tiče samog otvaranja i svega onoga što nas očekuje, blagovremeno ćemo vas obavestiti kada za to dođe vreme. I mi se tome radujemo. Evo, spomenuli ste i ti suvenira koji će biti u izobilju ovde, pa šta to Novosađani često ovde kupuju, zapravo šta je uglavnom ovde u ponudi? U ponudi su najviše neki slatki zalogaj kojima se Novosađani najviše raduju, a što se tiče suvenira, to najviše kupuju prosto posetioci Novog Sada koji nisu iz našeg grada, a što se tiče same manifestacije Ledena šuma, želim da izdvojim posebno da Ledena šuma jeste deo zimske fantazije Novog Sada, predivne kampanje koju sprovodi TONS, turistička organizacija Novog Sada, i to govori prosto o tome da Ledena šuma jeste ono što nudimo Novosađanima i svima onima koji će doći mimo Novog Sada, a to je prava praznična čarolija, rekreativni sport, klizanje i pre svega dobra zabava. Da, evo, spomenuli ste posetioce, važna stvar da ih, naravno, pored Novosađana koji su ovde domaći, jel, bude i puno ljudi sa strane, pa kakvi su eto njihovi utisci, šta to nose odavde iz Ledene šume, kakve utiske? Posetioci Ledene šume koji nisu iz Novog Sada ponesu sa sobom najlepše uspomene i najlepše priče i rado nam se vraćaju, o to nam govori samo onaj feedback koji dobijamo na društvenim mrežama, mailovima, pozivima, gde već ljudi zovu i pitaju kada počinjete, jako se radujemo, jedva čekamo, mi smo bili, vodimo sve naše prijatelje, a upravo tome je doprinela i sama ta kampanja koju sam malo čas spomenula, koja privlači desetine hiljada ljudi u Novi Sad. Da, svakako i to jeste zapravo razlog zašto se Ledena šuma i smatra jednom od najomiljenijih zimskih manifestacija, ali tako. Planiran je i doček nove godine, ali tako? Šta ćemo videti? Tako je, planiran je doček nove godine, tačnije tradicionalna dečija nova godina, koja je najčarobniji dan u toku Ledene šume i cijele manifestacije. I to stvarno ne smem da vam otkrijem, zato što smo pripremili šarenolik i prelep program uz naravno tradicionalno puštanje balona kojome se deca najviše raduju. Da, evo, zakulicali smo malo maštu našim gledalcima. Moramo da spomenemo i ono što, zbog čega uglavnom Novosađani dolaze ovde, to je klizanje. Pa koliko je to klizanje kao vid rekreacije danas popularno i kako to klizanje izgleda ovde u Ledenoj šumi? Približite nam malo tu magiju. Poziv Ledene šume zapravo jeste na rekreativni sport i rekreativno klizanje, a ono što ću vam reći jeste da ovde kližu deca od 2 godine do
72 ljudi. Dakle, svi su pozvani zato što je ovo mesto susreta svih generacija. I ovde ljudi dolaze najviše zbog toga što prosto pružimo neku jako dobru energiju i ljudi su toga svesni i rado nam se zbog toga vraćaju. Kada pričamo o samom klizanju, klizanje jeste rekreativno, s tim da ovde kod nas dođu i profesionalni klizači u nekim prepodnevnim smenama prosto da treniraju i da osete čar ovog klizanja napolju, na otvorenom. Jer je potpuno drugačiji osjećaj u odnosu na dvoranu, iz razloga što ovde, pogotovo u popodnevnim časovima, kada se spusti mraka, kada se popali svo osvetljenje u ledenoj šumi, tada nastaje prava čarolija i magija. Da, i to jeste jedna ledena šuma. I evo za kraj da pozovemo sve naše gledaoce naravno na otvaranje ledene šume. Pozivamo sve vaše naše gledaoce, sugrađane i posetioce van Novog Sada da nam se pridruže 16. decembra od 19 časova na svečano otvaranje. Pripremili smo zaista bogat kulturno-zabavni program i obećavamo dobru zabavu. Apsolutno, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, čuli ste još jednom 16. decembar, otvaranje nove sezone ledene šume. Dođite, ako možda i niste probali klizanje, sjajna prilika da probate. A ako vas to nije ono što vas privlači, svakako biće tu različitih sadržaja mimo toga. I naravno, sigurno da će biti i oni koji možda žele da ovu zimu radije provedu uz šolju čaja ili toplu čokoladu, ali čuli ste kakav program je planiran, dakle, sigurno će biti jako teško ostati u kući ili stanu ove zime. Šta vi kažete, kolege? Ja kažem to da mi odgovara šolja čaja preko zime, cele zime, ali bih voleo i tebe da vidim kako kližeš. Tako da, eto, pozivam te. Katarina, ispunim u to. Da odemo na klizanje. Da, ja ću da stojim sa strane, ti možeš da kližeš, a ja ću da gledam kako ti kližeš. Može tako? Eto, dogovorili smo se. Katarina je rekla dogovoreno, tako da... Dogovoreno. Eto, hvala na ovom javljanju. Svi ste pozvani, naravno, da odete u Dunavski park i da uživate jednostavno tokom zimskog perioda.